vinogradarski poslovi po nekom starom običaju nakon zimske pauze počinju na Svetog Trifuna. To je ipak samo lep običaj, dok profesionalci već neko vreme vredno orezaju loze. Tako je i u vinogradu kod Šandora Šomađija, jednog od prvih registrovanih proizvođača vina na teritoriji grada Zrenjanina. I nauka kaže kada se reže, postoji kasna jesenja i rana prolećna rezidba. A zapravo je rezidba od trenutka kada loza ode na spavanje, što znači izgubi svo lišće, povuku se sokovi i u mirovanju je. U to vreme treba rezati. Naravno ne režemo 1. januara i tako dalje, zašto je onda jako hladno i drugo, ni ispod minus 10 ne sme da se reže, jer onda dolazi do rskanja lastara kojeg sečemo. Mora biti oštro je rez. Treba odabrati, znači ovo je prošlogodišnji lastar, međutim srećom ima nekoliko lepih jakih lastara ovde i to tačno na mestu gde treba. Najbolji od ovih, sad trenutno što ima, ovaj ili ovaj. Ovo je bolji, iako je tanji. Znači, ovo je nešto što ću sad da spasem. Ovo je ovdje ima malo crno, što znači da ima fomopsis najverovatnije, to je jedna opasna bolest. Sve ostalo čistim. Međutim, ono što treba još primetiti, ja sam ovdje prošle godine ostavio odavde jednu granu, zato što je ovo bilo jako sumnjivo. I sad vidim da ta grana meni ne treba, tako da ću je se rešiti. Znači, ostavio sam ove dve i sad treba da se odlučim koja je bolja. Definitivno je ovo bolja, ali ovu neću da odsečem odmah, zato što možda se desi da pukne. Ako ovo pukne, još uvijek imam ovu da vežem. To je strašno važno. Ovo ću da skratim opet još. Ovo isto ne treba da bude tu. Eto. Sad idemo dalje. Zašto je onda uvreženo mišljenje da se u vinograd ulazi 14. februara? Kao objašnjenje zašto posle Svetog Trifuna je, kaže da vidimo šta se smrzlo. To što se smrzne kod onog ko je ostavio sve, to se smrzne i kod mene i obrnuto. Znači, šta mi ostavljamo? Pa prvo ostavljamo lastar koji je na mestu izrastao, gde treba da izraste. Znači, ovdje je bila jedna grana, ovdje dalje što je bilo, to meni ne treba, ne interesuje me čak i da se nije smrzlo. A druga stvar je, od nazad pa na ovamo dolazi do smrzavanja. Šta smrzava prvo? Slabi lastari, nezreli lastari, ali jaki lastari na kraju se smrzavaju. Ako dođe do smrzavanja ovog ovdje, i taj koji je ostavio sve, ni on neće imati ništa. Rezidba nakon Svetog Trifuna također nosi svoje rizike. Oni koji počinju da režu posle Svetog Trifuna, onda loza počinje da suzi. Kreću sokovi. To što kreću sokovi i što suzi nije naročito opasno na izgled. Ali sve muke naše u vinogradu potiču od nekoliko tih oboljenja koji su gljivični pre svega, znači to su plamenjače, i pepelnice, kao i bakterioze, sve češće se sad pojavljuju, pa i virusi, oni praktično upravo na toj suzi počinju da se razvijaju i ulaze u sokove grožđa. Ova po svim merilima blaga zima imaće više negativan nego pozitivan uticaj na lozu. Bojim se da ima iz jednog prostog razloga što opet taj mikrosvet, mikroorganizmi, spore, bakterija, gljivica, oni preživljavaju i počinju rano umnožavanje svoje, znači počinju da se pojavljuju ako je slaba zima. Jaka zima, to se zna i to je sigurno važno znati, ona obezbeđuje sterilnost, tako da kažem, u startu loze. Pa ova zima bila je nikakva, praktično mi nismo imali tu ništa ozbiljno od tih niskih temperatura. Tako da treba očekivati da će se veoma brzo pojaviti zaraze koje moramo rešavati prskanjem, ne može drugačije. I to pre svega rano prolećno prskanje. Na Chardonnay, Cabernet Sauvignon, Merlot ili Cabernet Franc koji se gaje u vinogradima Šandora Šomođija uticaće još mnogo faktora i prirodnih i ljudskih, a do kušanja vina sa ove loze proći će još 2, 3 pa i 4 godine.